Deca dosta vremena provode na društvenim mrežama i na internetu uopšte i cilj projekta koji je Milica Živković, naša piroćinka, osmislila je u stvari da deca deleći sadržaje, prateći sadržaje na društvenim mrežama i na internetu uopšte, razviju kod sebe kritičko mišljenje. I mislim da je do toga došlo, da je rezultat vidljiv, da deca vide i da su otkrila šta sve umeju, možda nisu znala šta čuči u njima upravo. Upoznali su drugare i videli šta oni umeju, razmenili iskustva, povezali smo se sa školom 14. oktobar i Vladimir Olović iz Beograda. Tendencije, kao što ste rekli, i planovi za budućnost su druženje. Beograđani planiraju da dođu u Pirot, deca naša će otići kod njih u Beograd, doći će do pobratimljenja dveju škola, naše škole i škole Vladimir Olović, ali isto tako i sa školom 14. oktobar. I tendencija je takođe da ovaj projekat koji jeste trajao 15 dana ne prestane tu gde se završava evo ovom dodelom nagrada danas, nego da to živi i dalje, da stranica na Instagramu na kojoj smo delili sadržaj i izazivali se na pametne izazove bude nešto što će da se koristi i dalje u što lepše svrhe druženja, razmene iskustava i daljeg razvijanja kritičkog mišljenja kod dece, pre svega zbog te bezbednosti na internetu koja bi se na taj način podigla na neki viši nivo.